upeći su uhapšene medicinske sestre koje su maltretirale u Staricu. Konačno je uhapšena i treća medicinska sestra koja je objavila snimak na kojem se vidi kako tuče Staricu u domu za stare Orenda u Peći, potvrdio je portparol policije za region Peći Fadilj Gaši. Sada su tri osobe koje su uhapšene. Postoje tri različita krivična dela. Prva se tereti za krivično delo napad, druga zbog pomaganja u krivičnom delu napada, a treća za neovlašćeno snimanje, rekao je Gaši za Reporteri. Na snimku se vide radnice koje se smeju i snimaju dok šamaraju i guraju korisnicu doma. Portparol policije u Peći je naglasio da je slučaj već prebačen u sektor za teška krivična dela. Nakon objavljivanja snimka, osnovno tužilaštvo u Peći saopštilo je da je glavni tužilac osnovnog tužilaštva u Peći angažovao dva tužioca i ovlastio policiju takozvanog Kosova da preduzme sve neophodne mere protiv lica umešanih u to krivično delo. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.